Mi ćemo sada da odemo na teren. Nikolina Berga je negde u Beogradu, vidjet ćemo gde je tačno i ima servisne informacije. Nikolina, nemaš harmoniku, ali zato imaš informacije koje su potrebne našim građanima. Izvoli. Upravo tako, dobro jutro još jednom. Imamo zanimljive informacije, dakle pred nama je jedna interesantna nedelja i čini se da će u Beogradu biti brojnih dešavanja. Reč je o tome da su juče u Beograd pristigli studenti, dakle više od 300 studenta iz čitavog sveta koji će tokom ove nedelje učestvovati na 12. Međunarodnoj nedelji studenta u Beogradu. To je najveća manifestacija ovog tipa u jugoistočnoj Evropi. Manifestacija je posvećena edukativnim, zabavnim i kulturnim sadržajima. Trajaće do 23. jula. Inače, ceremonija otvaranja biće upriličena danas u podne u Skupštini grada, gde će ih pozdraviti, dakle sve ove učesnike, i gradonačelnik Beograda Zoran Radojičić. Program nosi slogan Preuzmi inicijativu. Inače, obuhvata 10 radionica koje prate one globalno aktualne teme poput socijalnog preduzetništva, biznisa, digitalnog marketinga, zatim zaštite prirodnog okruženja, ali bit će tu i raznih radionica o fotografiji, jogi i mnogim drugim interesantnim disciplinama. Svakako, učesnici će imati priliku i da upoznaju tuđe, ali i da drugi upoznaju sa svojim kulturama, jezikom i običajima. Inače, tradicionalno najposećeniji događaj u okviru ove manifestacije svakako je defile zastava koji se održava 21. jula u 16:45 časova, gde će učesnici šetati užim centrom grada od trga Nikole Pašića i Beograd će tada zaista biti prestonica, svetska prestonica, zato što će njegovim ulicama proći i vijoriti se, dakle, zastave više od 50 zemalja. Eto, jedna lepa informacija i najava za predstojeću nedelju i mi se nadamo da će i naši sugrađani posećivati brojne događaje koji će, dakle, biti u okviru ove manifestacije. Eto, toliko za sada. Od nas, studio. Hvala ti, Nikolina, mnogo. Vidimo se ponovo. Čuli ste najave ovih lepih manifestacija. Mnogo od toga će se dešavati u Beogradu tokom leta, ali i širom Srbije. Mi se u Svitanju trudimo da najavimo sve te manifestacije. Sad ćemo